Maštao sam kad sam mali bio od mnogo stvari. Jedna od njih je da budem planinar. Pošto je meni deda pokojni bio planinar, peo je svašta, rtanj, prokletije. Bio uzor, povukao sam tu ljubav prema prirodi. I druga stvar mi je bila pilot, tako da mi to nastane želje. Nisam bio nikad razmažen. Stvarno, što sam imao ono, predispozicije, pored dve sestre, tata ode na put, ono, samo žene oko mene. Ali nisam bio razmažen, bio sam miran, za razliku od ove dve, Marije i Tamare, koje su bile malo onako nestašnije, onda sam ja pokrivao sve gluposti koje one prave. Dobio sam stipendiju, bio da idem u Ameriku da igram košarku, ali sam se onda razboleo, dobio tumor nukleozu i to je svakako težak period kad ne možeš ništa da radiš. Onda sam u tom trenutku dosta čitao, da gledao dosta filmova, serije i tad mi se rodila ideja, možda da probam da upišem glumu na FDU. Spremao me zet, sestrin, muž. Pošto nikad nisam na sceni bio, nikad nisam govorio tekst na daskama, pozorištima, onda smo se spremali na velikoj sceni BDP, gde sam i sad skoro imao premijeru. Prva uloga mi je ovi Čizmaši, Dejan Zečević je to režirao, to sam dobio na drugoj godini faksa. Raspisan je casting. Ja sam otišao tamo i na kraju, u tom finalnom krugu su mi rekli, eto kao dobio si ulogu, što je za mene u tom trenutku bio šok. Ti stalno tražiš po sebi nešto, stalno otkrivaš ko si, šta si. Što je i zanimljivo, što je magično da uvek imaš nešto novo, čitaš, otkrivaš. Lepše je pozorište. Zato što je film, mislim, film snimit ćeš 10 kadrova, 11 će biti dobar. U pozorištu toga nema. Znači, ono što se desi u tom trenutku na sceni, to je to. I nekako je življe. Životnije je nekako, sve se dešava na sceni, osjećaš tu interakciju sa publikom koja gleda i težim stalnom za nekom istinom, lepotom, da nađem nešto uvek za što ću da se uvatim, što će da me tera da uvek dižem lestvicu i napredom i nečem. Moj moto je da svako ostane svoj i da veruješ sebi i da istraješ u svemu tome, u svim svojim namerama do kraja i sad možda se isplati, možda ne, ali znaš kad se pogledaš u ogledalo da si uradio to što si hteo.